Mare, evo završeno je takmičenje. Ajde onako sada kad su malo slegle i emocije kako si uspeo da odmoriš, da prokomentarišemo kako, s obzirom da si ti veoma iskusan takmičar, koji su tvoji utisci o ovogodišnjoj organizaciji? Što se tiče organizacije, zaista sve pohvale i za sudijski aparat i za, vidjeli smo i sami veliki broj volontera koji su učestvovali na ovom takmičenju. Sve je proteklo besprekorno, bez ikakvih zastoja, anomalija. Vidi se da su domaćini zaista potrudili i da su tokom cele godine radili na tome, na organizaciji takmičenja, i pošto im je za rukom, proteklo se u najbolji redu, zaista za svaku pohvalu. Tada definitivno ove godine najveći broj ekipa. Kaži mi, s obzirom da si ti i takmičar i kapitan već godinama unazad, da li je možda bilo izazovno za vas kao ekipi, s obzirom da su neki poligone trajali preko celog dana? Neke ekipe su, na primjer, vi ste drugog dana, pa ste počeli prvog dana ste bili poslednji. Tako je. Da li je to predstavljalo neku vrstu izazova za sve vas? Pa jeste, ali smo bili spremni da postoji mogućnost da se tako nešto i očekuje. I tako da smo se i pripremali, poslednji dan smo radili poslednji po mraku, ali morali smo malo taktički, da kažem, taktiku da promenimo i malo smo usporili, ali smo taj dan i imali dobar rezultat, da kažem, možemo biti zadovoljni kako je protekao taj prvi dan, iako smo poslednji radili. Naravno, radili smo i prvi, na ovom takmičenju napravili smo nekih greškica proceduralnih, gde sudije, naravno, sude svima isto, pa i nama, gde smo dobili neke kaznene poene. To smo svesni šta smo uradili i za sledeću godinu ćemo skloniti te anomalije i nadam se da ćemo biti sve bolji. Da, definitivno. Najlakše je neko da stoji iza tastature ili tako nešto pa da komentariš, ali vi se ovdje borite ko lava. Ja sam prvi put sa vama, tako da mogu tome da posvedočim. Interesuje, Mare, za tebe kao kapitena, što se kaže i u sportu, svakom ostalom, kamoli u ovako nekim takmičenjima, očekuje se da podneseš najveći deo tereta, najveći deo stresa, da budeš stub ekipe. Jesi li imao možda ove godine neki poseban izazov u psihološkim pripremama ekipe? Kao kapiten imam, da kažem, možda malo više posla i obaveze oko organizacije i pripreme za odlazak na takmičenje, oko nabavke opreme, pisanje i zahtevi za nabavku opreme, prenos naoružanja, pripreme ekipe. Nije to samo kondicione pripreme gađanja, ima to i familiarizacija sa oružjem i da ekipa bude homogena, da svi radimo kao jedan, da u slučaju da nekom nešto promakne, da može drugi da preuzme njegovu ulogu, da to nadomesti, kako ne bi, naravno, vreme i rezultat trpelo. Radili smo na tome dosta i nije rezultat pokazao koliko smo radili, to zaista jeste tako, s obzirom da na ovom takmičenju, kao što znate, specijalna teroristička jedinica jedne godine zauzela 6. mesto, gde smo bili visoko rangirani, to 2022. godina, i 2023. godine mi smo bili 4. Tako da, s obzirom na te rezultate, mogu da kažem da svima možemo ovde rame uz rame da stanemo i da odmerimo snage sa svima, ali ove godine varirali su poligoni, negde smo bili dobri, negde smo bili malo lošiji, što je, da kažem, i sport i takmičenje, i ne možemo svaki dan da budemo u topu, ali možda ćemo sledeće godine i osvojiti tu medalju. Mada jedne godine smo osvojili medalju na jednom takmičarskom danu, gde imamo medalju sa Dubai sačelno takmičenja, tako da sam tada bio prezadovoljan. Da, definitivno, što se mene ti, apsolutno nemate šta kome da dokazujete, da vrlo dobro znate koliko vredite. I za kraj da te pitam, s obzirom da SAJ, ako se ne varam, učestvuje od prve godine osnivanja svaku godinu ovde, SAJ je izuzetno respektabilna jedinica, i ne samo u našem regionu, nego u Evropi, slobodno možemo da se ponosimo time, i nije kao građanin i ti kao pripadnik. Hvala vam puno na tome. Kakve su koristi učestvovanja na ovakvom takmičenju za jedinicu kao što je SAJ? Pa, s obzirom da je ovo bukvalno smotra specijalnih jedinica iz celog sveta. Počelo je takmičenje 2019. godine i mi smo od 2019. kad je prvi put organizovano takmičenje prisutni na ovom takmičenju. Svaki put dobijamo poziv od domaćina i odazovemo se tom pozivu, naravno. To je, da kažem, uvek se nešto novo vidi na takmičenju. Naravno, tu je razmena iskustva,
širenje neke međunarodne saradnje koja je neizbežna i uvek nešto novo vidimo, implementiramo to u naš rad, u našu obuku i gledamo na tome da svaki put implementiramo te neke dobre stvari, naravno vidimo i neke malo lošije stvari koje ćemo samo da pogledamo i da ostane na tome i gledamo da sebe usavršavamo, edukujemo, da svaki put budemo sve bolji i bolji, sve kvalitetniji i kvalitetniji. To zaista jeste cilj. Apsolutno se slažem. Ajde, pošto smo neformalni, meni sad prošlo kroz glavu jedno pitanje. Bilo je dana i kada si radio kao takmičar, bilo je dana kada si bio pored momaka kada su radili. Ja sam te gledao svih dana. Ja otprilike znam, ali da gledalcima prenesemo koja ti situacija teže pada? Kada radiš ili kada navijaš za momke? Ćoj, više kada navijam za momke. Imam dosta iskustva na takmičenju se zaista duži niz godina u više sportova, ali tako da me ta trema i neki adrenalin već sada malo manje rade, po znacima navoda, a sada kad drugima damo šansu, kad damo šansu mlađim kolegama koji se tu sada tek kale, prvi, drugi nastup je, onda gledamo da im pomognemo kao braći, da im pomognemo, da ih što bolje pripremimo, ali nije mi se jedno, kad ih gledam sa strane, gledam da ne napravim neku greškicu, da sebe jedinicu prezentuju u najboljem svetlu. I zaista su to kvalitetni momci, zaista za svu pohvalu i oni su ovde bili dostojanstveni, kulturni, primereni i za ponos, naravno i mene kao kapitena i naše jedinice, Ministarstva unutrašnjih poslova i cele Srbije i građana Srbije, što zaista jeste cilj. Sada rezultat je, da kažem, skup ili nekih okolnosti i svega na takmičenju i da ti ispadne oprema i da ne trčiš u liniji i sudije na sve obrate pažnju, to su neke, da kažem, sitnice, ali su propozicije takmičarske i nešto nije bilo ispoštovano i onda se dobiju ti kazneni poeni i to se naravno dosta odrazi na rezultat. Mare, mnogo ti hvala na vremenu, drago mi je što smo se sreli po prvi put ovdje i što se kaže, vidimo se dobro. Hvala tebi Miloše, svako dobro, vidimo se dobro.